Zbog čestih kvarova na vodovodnoj mreži meštani Svetogorske ulice u naselju Bari imali su velikih problema. U toku su radovi na zameni stare mreže. Nadaju se da će to za njih predstavljati spas. Ja sam Vesna Đorđev. Non stop su ovde pucale cevi. Naselje nam je veoma mlado. Malu dečicu imamo. Kad god izađu ovde, isprljaju se, ne mogu da izlaze kako hoće. I nadamo se da će ovim da se reši taj veliki problem. Ja sam Ćirić Radoslav, Svetogorska broj 7, kao što vidite. Pa problemi su, stalno je bilo pucanje, stalno nešto od 98. kad sam se, ja sam se među prvi uselio tu, tako da stalno su bili kvarovi, pojedina mesta više puta. Tako da to je to bilo, ništa drugo. A i obično, znači, nema slivnici dovoljno za tu ulicu, nego voda, sve smo pravili, da kažem, nekakve zaštite, to ono da ne bi voda ulazila u garaže. Mislim da će do sad da bude sve u redu. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić ističe da će se ovako dugoročno rešiti problem za najmanje narednih 50 godina. Ovde menjamo vodovodne cevi, znači zamena vodovodne mreže. Ukupna dužina glavne mreže je 264 metara i još 200 metara imamo priključnih vodova. Vrednost svih ovih radova koje ćemo mi izvesti je nekde oko 2,5 miliona dinara i posle toga naravno sledi uređenje ove ulice i desfotiranje, postavljanje ivičnjaka, tako da se nadam da će ova ulica dobiti jedan potpuno novi izgled. Što se tiče javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, nama je bitno ova zamena jer smo ovdje imali dosta kvarova, stara je mreža, ovdje nije bio azbest, ali svejedno mreža je bila stara, plastika, sada stavljamo polietilenske cevi i radimo našu tehnologiju koja se pokazala izuzetno dobra, to je zavarivanje, tako da se nadam da ovim, bar ovdje u ovoj ulici, rešavamo sve probleme najmanje u narednih 50 godina. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija će svoj deo posla u Svetogorskoj ulici završiti u narednih 10 dana. Kako rade sinhronizovano sa javnim preduzećem za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, potom sledi postavljanje ivičnjaka i asfaltiranje ove ulice. Što se tiče daljih investicija, posle ulica Kraljevića Marka i Svetogorske ekipe javnog preduzeća vodovod i kanalizacija će raditi na zameni vodovodne mreže u pojedinim sokacima u selima Trnjana, Gnjilani, Sopot, kao i ulicama u gradu koje će biti naknadno određene.